pre tačno 23 godine krenuo je brutalan, jeziv, zločinački, užasan, neljudski napad na jednu malu zemlju. Na jednu malu zemlju koja teško da je nekome nešto skrivila. Ta mala zemlja nikoga nije napala. Ničiju teritoriju bilo koje druge zemlje nije ugrozila. Hoćemo da čuvamo sećanje na stradale i nikada vam nećemo zaboraviti to što ste ovoj zemlji i narodu radili.久了好像你就不知道，哎，担心它的效果会递减。那有了这台机器之后呢，就不用担心，它只要把这个倒进去，三分钟就会生成4公升的水神啊，4公升很够用了啦，真的。那这一组呢，大家扫这个 QR code 进去就可以看得到，已经开始上架了。